sedim ti ja tako kući ko jebeni no-lifer i pretražujem šta da snimim novo za JT. Kad uđem na TikTok i iskoči mi emo likuša, napravi klip. Nova djama, novi YouTube, šmedina, govna, jebem li mu mamu bolesnu, Sa tim klipom ona misli da je startovala dramu, ali ona ne shvata da je tu dramu ja ne mogu pobediti jer je ona previše cool za mene. Tako da ljudi, zavalite se na vaše fotelje, zgrabite kokice od španske mušice i ono najvažnije, uživajte u klipu. Sada, pre nego što se nađe neko pametan u komentarima da napiše ti si samo čekao trenutak da počne zakopira se Vanimija, glupane glupi. Pa upravu si, ja to ne mogu sada da poričem, zašto je to istina, jedno sam čekao. Tako da, ajmo da vidimo šta je ovaj Nickelodeon karakter imao da kaže za mene. Dakle, digitalci postali gotičari, a? Ajde da pričamo o tome. Kao što možemo da vidimo u prvih 15 sekundi klipa za ovaj intro, hteo sam da izvršim 5 puta suicid i da izbrišem sve svoje kanale. Konnichiwa! Kao što možemo da vidimo kako kreativan ulazak u sam video. Ovo nema nigde i vi ste stvarno hteli da ja reagujem na ovo. Daj hejteri, već ste se uplašili da ću još da kopiram Vanimije, pa hoću zinat vama. Pis hejteri, pis. Nego da mi nastavimo dalje da gledamo šta je ova osoba još imala reći. Jao, ljudi moji, prva drama. Koji hajp, ona stvarno misli da je ovo drama. Ne, ovo nije nikakva prva drama, niti će ovo da bude drama. Ja s tom ne mogu da dramim, ja mogu samo da napravim rant klip da se ljudi nasmeju lepo i to je to, nema ovdje nikakve drame. Okej, znam, ovaj lik je došao tek pre 3 nedelje. Ovaj lik je došao pre 3 nedelje i već gazi po YouTube-u sa pregledima. Prozivanja kidara sa TikToka. Razumem ja, on je skontao kako radi algoritam, kako funkcioniše, šta najbolje prolazi. Plus je poznat na TikToku, inače ja dok nisam videla video gde mene proziva, nisam čula za njega. Ako ti nisi čula za mene, onda nisam poznat. Kako možeš da kažeš da sam ja poznat na TikToku ako ti nisi čula za mene? Da će da se nađe neki lik u komentarima i da kaže ali ne, pravu, ti samo prozivaš decu na TikToku i na YouTubeu i zato imaš preglede, sram te bilo, kako si odvratan. Ne, to nije tačno, ja ne prozivam kidare na TikToku, ja samo komentarišem ono što sam video na klipu na svoj način. Kao što mogu da vidim, kao što i vi možete da vidite, kidarama čak i ne smeta to što ih komentarišem kad mi se u DM-u javljaju na TikToku. I u sljedećem live-u molim te, pogledaj mene, reaguj na mene, ili mi u chatu na live streamu pišu ajde mene, reaguj na mene. Čak i kidare mogu da prihvate šalu na svoj račun, ali ne, ovakve osobe ne mogu. Sada da se razumemo jednu stvar, samo kidare komentarišem na svoj način, da bude smešno i da se baci neka šala na njihov račun. I za digitalce znam da prozivam, to što su to već odrasli ljudi koji već znaju šta rade i imaju mozga da razmisle 2 puta pre nego što nešto izbace. Ne bi imalo smisla da ja sada uzem da prozivam dete neko koje je tek upalilo kameru i ne znam nija šta. Ono je samo dete i ne zna šta radi. Njih samo isprokomentarišem na svoj neki smešan način, da se svi lepo nasmejemo, a čak vidim da i oni vole šalu na svoj račun. Ajde da prokomentarišemo neke delove. Šta je alt, buraz? Šta je alt? Ajde. Evo srce moje, ja ću da te edukujem. Dakle, alt osoba... I to je gotičarka... Ne zanima me, ali što mene ne zanima, nego ne zanima nikoga živog koji je ušao na ovaj video, niti koji je ušao na tvoj video da čuješ šta si to imala ti da kažeš za mene, da ne zanima nikoga, tako da možeš slobodno prestaneš da objašnjavaš. Jako dugo sam u ovim stvarima i ovaj YouTube kanal imam već 5 godina
I da, imam kao što vidiš 46.000 pratioca, ti na YouTube imaš tek 1000, što je tvoja šačica ljudi sa TikToka koji te prate. O, drama, ja imam 46.000. Sada me ugasila. Da nije pokazala da ima 46.000 subscribera na YouTube-u, ja bi i dalje nastavio ovu dramu. Sad sam gotov. Ali došli smo do kraja i ovom klipu. Ako vam se svidio ovaj klip, ostavite like, subscribeite se na kanal, jer ako to uradite, Akin Lamborghini Urus će da vam se stvori ispred kuće zajedno sa čodinim zaliscima. To bi bilo to, a mi se vidimo kad umrem. You mad, bro? I see telling me you mad, bro. You mad, bro? I see telling me you mad, bro. Telling me you mad, bro. Tell me what you mad for. I said, tell me what you mad for.